To je mlad. Mlad sir. A ovo je od juče. To je od juče. A ovo je od ranih dana. To je prevreo. Sve, pa to, na primjer, koje, kako sirim ja svako, sad treba da prebacim i jedno, kad je jedno postaro, ja mlađi turam, tako uzimam. To je sve ovči? Ovči. Čisti? Čisti, nema, kravlji nema. Firma Boža Dragić. Kravlji nosimo u mlekaru, Nišku. U Nišku? Aha, pa oni dolaze tu, bilo vodu. Kravlji? Okay. Sad u zimu dolazi i sad dolazi. Svaka čast. Prošle godine sam sirila pa i... Pa nemate, s obzirom na koliko ovci imate, nemate veliki magazin, to znači da ide stalno? Pa ide. Temperatura koliko je? Pa ne, pravo ti kažem, ne znam koliko je ladnočko je. A dakle ladno, šta ga čini ladne? Pa dobro, to je s kamen zidano.